Gimnazija Miloš Savković prošle godine obeležila je vek postojanja. Tim povodom objavljena je monografija prvih 100 godina koja obuhvata brojne važne događaje koji su obeležili razvoj ove obrazovne ustanove. Koliko je bilo teško izdvojiti najbitnije događaje iz celokupnog perioda, razgovarali smo sa direktorom Živoradom Igrutinovićem. U tom periodu, period od 100 godina, ja sam to tako i rekao, čini mi se u predgovoru, možda nije neki dug period u istoriji, u razvoju čovečanstva i civilizacije. Međutim, u životu ljudi, u životu jedne sredine, pa možda i jedne nacije, to je poprilično dug period i u njemu se mnogo toga dešava. Srbija je prošla kroz ratove u tom periodu, ova škola naravno, u Drugom svetskom ratu, ona u stvari nikada nije zvanično prestajala da radi. Radila je u otežanim uslovima, znači onako kako je mogla. Iseljena je iz ove zgrade. Inače, ova zgrada je napravljena, počela je sa radom 1925. godine, 24. 5. a onda dograđena opet pre Prvog svetskog rata 30. godina. Međutim, za vreme Drugog svjetskog rata škola je prestala da radi, odnosno đaci su prestali da idu u ovu zgradu u školu, ali su se snalazili i išli su po drugim zgradama u Aranđelovcu, u gradu. Uglavnom, škola zvanično nije prestajala da radi. Nije prestajala da radi, mi sad uvek postavljamo pitanje kakav je to rad, ali u tim otežanim uslovima radi se otežano, naravno, ali i sa posebnim entuzijazmom i željom da se nešto postigne. Tako da ljude iz tog perioda koje smo upoznali, imali čast da se njima budemo u kontaktu, postigli su fantastične rezultate posle završene gimnazije, posle te 45. godine, pa nadalje, to su čuveni profesori, naučnici, inženjeri, doktori i nauka i medicinskih nauka. Tako da to je period, znači, kada je škola imala izuzetno težak period, a onda, znate, godine posle rata, krize ekonomske, to je sve pogađalo i školu, i učenike, i državu. Uvek su u školi bile slabe plate, ne znam kako da opišem taj period, ali škola je radila. Škola je radila i, kažem vam, imamo utisak ponekad kad vršimo ovu analizu i sve ovo pregledamo, da su nam najbolji neki kadrovi i možda pojedinci upravo izlazili iz tih teških vremena. Da ne pričamo o bombardovanju koje smo imali 99. godine i tad smo morali da prestanemo da radimo. Škola je bila otvorena, ali naravno ne za učenike, jer smo bili non stop pod vazdušnom opasnošću, onih tri meseca, tačno ne znam tačno koliko je to dana bilo. Učenici su završili školu ne dolazeći u školu, u stvari. U martu mesecu smo završili, zaključili ocene, maturanti su otišli na fakultete sa uspehom koji su ostvarili do drugog tromesečja, odnosno u drugom polugodištu. Tako da i ta generacija tih učenika, imamo sad ovde mlade profesore koji rade u školi, kojima sam i ja lično predavao i koje poznajem, koji su tada završili gimnaziju, nisu, kažu, imali uopšte problema na fakultetu, da su zaista i položili prijemne ispite. Doduše, prijemni nije ni postojao u onom pravom smislu reči, ali svi ti učenici su ostvarili sve ono što bi ostvarili, čini mi se, i u redovnim okolnostima. Tešim se da će tako biti dobro u tim lošim okolnostima i sa našim maturantima koji su prošle godine, 2020. godine, završili gimnaziju. Oni su od marta meseca prestali da dolaze u školu, znači samo što smo ovoga puta u prednosti bili, imali smo internet u školi, imali smo uslove za online nastavu, učenici su sedeli kod kuće i učili od kuće, uspostavili smo kontakte sa svim učenicima, svi profesori, tako da
Ovoga puta čini mi se bilo malo povoljnije što se tiče tog rada, ali opet, znate, kad se ne ide u školu tradicionalno, nama je to nešto još uvek teško prihvatljivo. I ta 2020. godina je ostavila, čini mi se, i ostavici dubok trag na školu, ne samo našu školu, na ceo svet u stvari, na sve škole u Srbiji, ali mi se trudimo, iako je zaista teško, da đaci to ne osete, naravno, koliko je to moguće, i da shvatimo svi u stvari da u tim teškim okolnostima moramo da radimo. I naravno i taj deo te 2020. godine, i to je ušlo u ovu monografiju i o tome smo nešto pisali, i o svim tim, kažem vam, teškim vremenima i trenucima kroz koje je škola prolazila. To da teška vremena rađaju dobre i vredne, kvalitetne ljude, pokazuje i prošle godine broj maturanata koji su upisali željene fakultete. To je zaista izuzetan broj, vi ste ih već označili, da kažemo, kao jednu od najuspešnijih generacija. Tako je, mi smo od njih 120, znači zvanično smo dobili informacije da je njih 114, ja bih rekao i 115, jer taj 115. učenik zbog bolesti nije mogao da upiše fakultet, ali će upisati, ako Bog da, sledeće godine. Znači, to je preko 90%, 95% učenika je upisalo, i to, rekao bih, željeni fakultet, što je jako, jako dobar procenat, vrlo visok procenat, i mi s pravom možemo da se ponosimo tom generacijom, tim učenicima, i očekujem da u budućnosti, kad bude neko pisao novu monografiju gimnazije, ne znam u kom periodu, kroz 20 godina, možda i više, sigurno će među tim učenicima naći one koji će moći da kažu nešto više i biti zaslužni što ova škola opstaje i što će i dalje, smatram i verujem ozbiljno u to, nastaviti tim putem koji je trasiran, zacrtan još 1920. godine.